Dobrodošli u još jedan klip, ja sam Kofool i danas, ljudi, imamo da otvorimo naš restoran. Mislim, ovo je trenutno naš restoran jer trenutno prodajemo samo limunadu. Ali nabuđit ćemo ovaj stand limunade u full restoran, ljudi. Tako da, ljudi, ako vam se svidi ovaj tajkun, obavezno bacite like, mnogo bi značilo. I još jedna stvar, ljudi, koju želim da vam kažem je to da će uskoro izaći novi Minecraft film. 1. januara izlaze novogodišnje avanture, ostalo mi još malo da završim klip, ljudi, mogu da kažem da će biti čisto neverovatan, jedan od najjačih Minecraft filmova što ste gledali do sada. Ko ne zna šta su Minecraft filmovi, to su vam kao što su porodične avanture ili Povratak čarobnjaka bile, e tako ćemo novu priču, novi film napraviti za novu godinu, ljudi. Izlazi 1. januara, zato obavezno kad izađe film, da pogledate film, da ga lajkujete, ga šerate, pošto bukvalno snimam zadnjih 10 dana taj film i treba da ga još editam. I zato nisu redovno izlazili klipovi, zato što se trudim oko tog filma, ali danas izašao klip i danas ćemo da pravimo naš restoran, ljudi. Tako da, daj da uzemo našu prvu poručbinu. Želi jednu limunadu. Ok, ja moram sad ovdje da dođem, da iskoristim ovaj ovdje blender i da napravim jednu limunadu. Izvolite, jedna limunada. Jeste da je čekala 5 dana, bit ću iskren. Prije nego što sam krenuo snimam, ja sam ovdje stajao i ona je malo čekala, ali kupila je tu jednu limunadu. Vidimo tamo da imamo neke komšije koji imaju celu zgradu, a ja trenutno na ovoj zimi, vrate, prodajem limunade. Čekaj, šta je ovo? Za 1 dolar daj ovo da napravim. Aha, mogu da kliknem ovdje da kao brzam proces. Izvoli limunadu, brate. Znači 4 dolara još. Lagano. Znači šta možemo upgrade da uradimo? Ok, ništa, ne možemo da uradimo upgrade-a, pošto ništa nemamo. Ovdje je shop za neke gluposti i construction. Ok, treba nam upgrade-i, znači treba nešto da uradimo prego što bi mogli da upgrade-amo. Dvije limunade hoće čovjek. Super, brate. Čekaj, ako... Čekaj, imam neke ovdje. Pisalo je čak ko mešaj rukama, pa onda klikći. Čekaj, šta će sad biti? Ok, click on the circle. Ok, ovo je skroz drugačije, ali mnogo brzo ovaj blender radi, pa nemam vremena da ga ubrzam, brate, ako to ima smisla. Znači, sreće, ljudi tamo idu dalje, da imamo upgrade-i. Put up some flyers. Stavimo neke, brate, reklame okolo, da ljudi znaju da mi smo ovdje otvorili, da želimo da budemo najbolji. Ovaj želi dve limunade, ajmo da napravimo. Aha, viš, ovdje treba kao da mrdam levo desno miš da bi brže kao napravio limunadu. Izvoli, bato! E, pogledajte vi što imam ekstra majicu, ljudi. Znači, bukvalno sam napravio ovo da ovako bude. A ovo je, hoću još jednu limunadu. Dodao sam rakuni majicu u Robloxu i pazite kako ovo cool izgleda. I ako vi želite rakuni dux ili majicu, možete kupiti preko prvog linka, ljudi. Samo nema rakuni majica, nema ovaj ovdje detalj, jer nisam mogao nađem skroz crnu majicu u Robloxu. Ćao! Što si ti? Gandalf! Jesi ti mađioničar? Čekaj ovamo da dođemo. I šta ovdje, treba klik ćemo, brate, nešto, nema veze. I ovako brzo radi, izvoli. Treba nam, brate, još 25 dolara da bi kupili te flyere, da bi dolazilo više ljudi. Znači, izvoli, 8 dolara, okej, ide ovo jako dobro. Šta je ovo? A, ovo su planovi, okej, to nam ne treba. Imamo ovdje čak i kantu, throw away. Šta mogu da uradim ovdje? A, prazne mi ruke, imam negdje džubreta? Ja mislim da nemam. Mislim, gdje će džubra mi stave? Ćao, bato, što si tako tužan? Sad ću to ja raspoložiti sa mojom mega limunadom sa tajnim sastojkom. Tajni sastojak je Netherward. Samo oni ne znaju to. Limunada s Netherwardom je jako čudna za ljude, ali vole ljudi da piju to. O moj bože, će to Deda Mraza naruči limunadu od mene. Ćao, Deda Mraze. Uskoro ćemo mi snimiti film. Santa želi Santa. Kako ja napravim Santa limunadu, brate? Izvoli, odmah tebi, molim te. To mi je sa 15 gingerbreadova, što ne znam šta radi. Ali ekstra, brate. Rivardove smo dobili. Otvorimo poklon da vidimo šta će biti u poklonu. Dobili smo XP, Rush Boost i 15 gemova. Nice. Dobijamo stvari ovdje što je jako, jako cool. Bio mi Deda Mraz, sad mi mafijaš, brate, na štandu, čao. Al Capone, šta ti hoćeš? Hoćeš, hoćeš da mi udariš reket? Okej, nije mi uzeo pare. Nije mi uzeo pare, dobro je, ljudi. Znači, Deda Mraz nije mi dao, mislim, dao mi paketić u stvari, Deda Mraz. Otvarali smo paketić i mafijaš mi nije uzeo. Yo, my friend, what is up? Ovo je, hoće limunadu još jednu, čekaj, ovo je neki reper, brate, izgleda kao onaj Travis Scottović. Izvoli, brate, limunada. Hvala mi još 6... Što je ono je tamo? Hvala mi još 6 dolara, ljudi. I onda ćemo moći da nabuđimo, da imamo reklame, da nam dolaze više ljudi. Evo, ovo je neki dobrica, brate. Vidite ga kako hoda. Molim? Pištolj! Imate pištolj? Ali ne smete da mi pokažete. Ajmo me zeba, šta hoćeš? Hoće jednu limunadu. Ono hoće mene da uhvati ovako. Stavio kao ruku u majicu i kao... Ju, zlatan sok. Ju!
Pa dobro, lik teo da me opljačka i dobio je zlatan sok. Okej, to je vrate život u Robloxu. Da kupimo reklame! Yes! Evo ga vrate! Sad će mnogo više ljudi da dolaze. Je to Gandalf? Ne, Gandalf je došao, okej. Sad već malo postaje, što ovo treba kliknem, ovo ovdje. Sad već malo postaje teže, pošto moramo da uzemo više narudžbina i više stvari odjednom da napravimo. Tako da će ovo biti malo zeznuto sad raditi sam, ali nekako ćemo pokušati ljudi. Ipak smo htjeli da budemo popularniji štand, ipak smo htjeli više posla, izvoli bato. 4 dolara još, pogers. Šta je sljedeće? Treba nam 70, da zaposlimo asistenta, da zaposlimo pomoćnika koji će nam pomagati oko ovih poslova. Izvoli. Ajde, dalje, malo ja ubrzavam ovdje radove, znači sad radimo, čekaj, hop, evo ga, izvoli jedna limunada, sad će druga, samo moment, da stavim nether ward, nisi to trebao da čuješ, nikakav nether ward se stavlja ovdje, hello, šta vi želite, ispao vam jezik, želite i vi jednu limunadu, pa normalno limunade svako želi, hajja, naravno ljudi, ako vi želite da mi nastavimo, snijemo ovaj tycoon simulator, ne znam nija šta je, e, vratio se reper, hoće još jednu limunadu, Travis Scottoviću, za tebe sve. Izvoli bato, nosi to. Znači imamo sad nenormalno posla. Ove reklame su pomogle, braćo. Nenormalno, pošto vidite koliko sad ljudi dolaze. Evo ga još jedan novi lik. Ćao, ja se... A okej, okay. Mislio sam da će me da mi ispali. Ne vide ti se oči, izgledaš ko moja pufna. Pufna je moj ker, koji se isto ne vide oči. Tako da, izvoli jedan ovdje, Leonardo. Sad će još jedan, samo sekundu da ja ovdje stvorim. Evo ovdje, izvolite. Čekaj, imamo dve ove da napravimo. Op. Limunadica za dobru dušu, da vas malo olakša. Op, kad dobijem asistenta bit će lakše mnogo ljudi, jer nećemo morati da stojimo ovdje, moći ćemo da idemo da istražujemo grad, a to je jako blizu, pošto nam fali još nekih 8 dolara da kupimo asistenta koji će da radi za nas, što će biti jako cool. Ćao bato, šta, dve limunade, taman će nam dati dovoljno, brate, da možemo da kupimo asistenta, izvoli. I čekaj, ovdje još jedan da uzemo, evo i tebi. I šta ti, čekaj, sad ti ćeš malo sačekaš, pošto treba asistent. Okej, on će sad da radi, brate. Znači on uzima sad, ide da pravi limunadu. Ekstra, sad kad imamo asistenta možemo da idemo okoli da istražujemo ovaj preljepi grad. Da imamo šta naše komšije rade. Ala, ala kupusa, brate, gledaj ovo. Prave buritoje, prave neke japanska čuda, neke torte prave, tako se prave. Vidi, celu kujnu imaju ovdje, brate, ja mogu ovo. Ja radim za njega! Molim! Mogu da radim za nekog lika, okej. Nisam znao, ali mi moramo ovako da napravimo, ljudi. Mi želimo da napravimo naš restoran da bude ovako top. Znači, šta je ovo ovdje? Ovdje isto, brate, ovdje pice prave, aha. Znači, različiti restorani. Tamo je kao neka meksička, japanska hrana. Čudan mix. You? Hello? Šta je ovo ovdje? Ćao. Aha, treba da dobijem gingerbreadove i onda ću da otključavam poklone. Znači ovdje je neka fora. Imamo još ovdje različitih restorana. Vidimo da ovi ovdje serviraju neke sandwiche. Neke supe isto ovdje prave. Najviše mi se sviđa onaj restoran, brate, pice. Restoran pice. Pizzicato. O, nestao ovaj restoran. Ovaj restoran je nestao iz istorije. Svi ti lepi restorani, onda dođeš kod mene i vidiš ovako ovo ovdje, brate. Ovo jedno mestašce, onako. Ali šta ćeš, brate? Nabilo da ćemo i mi restoran, da to bude mega dobro. Ćao, bato. Dve limunade. Nosi čovjeku limunadu, ja ću drugu. Koliko je sad brže kad imamo radnika, ljudi, bukvalno, pazite ovo. Ne moramo da po dva puta radimo. Deda mraze. Ćao, ja ću ovo da uzmem, druže. Dve limunade hoće čovjek, tako da brzo da mu napravimo dve limunade, što brže nam da više poena, više poklona nam da, ipak je to da nam raz. Klikni bre, ćao, šta ti hoćeš, ćao, ja i moj radnik se malo zeznuli brate, čekaj, jesam dobio ta čuda, da mraze, ovaj ga bio uslužio, čekaj, možda jesam, nisam još, jesam u stvari, collect, ima, ne znam da li je ovdje da mraza, ali neki paketić, otvaramo. Instant prep boost i 30 gemova. Nice, dobili smo neke dobre stvari. Deda mraze, dve limunade za deda mraza, brzo sine. Ajmo ti daj prvu, ja ću drugu. Ajde, brzo. Donesimo ipak je to deda mraz. Koliko ima deda mrazova u ovom gradu, brate, su ovo fuš deda mrazovi. Yes, dobili smo gingerbreadove. Ekstra, brate. Dve limunade, brzo pravi čovjeku limunadu, brate. Brzo mu treba limunada, izvoli. Ok, level up, claim rewards. Čekaj, da otvorimo poklon i VIP Rush boost i 15 gemova, super. Dobijemo sve neke boostove, brate. Čekaj, vidimo, šta je sljedeći upgrade? Fast Juicer, košta 90 i onda će pravi brže limunadu. Okej, znači, čao,
šta treba? Limunada. Pa mislim, nemam šta drugo da dajem u stvari, brate. Mislim, ovaj sokovnik je već brz, brate. Već brz, ja stavim cele limune i on izmelje to i čak koru onako izmelje tako sito da ljudi misle da je to sok. To je isto tajni sastojak. To je tajni sastojak. Ceo limun stavljamo, ne čistimo ga. Čak ga nije operemo. Sve sa onim bakterijama. Šalim se. Šalim se nikako, brate, nemoj tako da pravite limunadu, će se otrujete. Vidi ovog, brate. Vi. Jud, nima kosu do poda, brate, ko metla. Može začisti pod sa ovim. Dobar si ti, bato. Šta ti? Još hoćete? O, ste navalili na limunadu, brate. Sad nam stvarno i treba brzi sokovnik, jer imamo, brate, gužva je krenula. Tako da, brzi sokovnik, taram, pop. I onda imamo još jedan blender da kupimo za 120. Znači, ovo čudo će sad mnogo brže da radi. O, hello. Dobar dan, moji dobri drugari, limunada. I limunada, ko bi rekao da su zelili limunadu? Nije kao da imamo samo štand. Luka Full TV iz 12 Lemonade Stand. O, TV, brate, kad se setim toga. Još uvijek imam u Robloxu. Može Argentinac da ne kažem šta da radi. Čekaj da ovo ostavimo ovdje. Nosi to, bato! Radi asistent. Ja ću da vidim da li mogu neko da sabotiram. Mislim, ne da sabotiram, da pomognem. Da pomognem mojim komšijama, brate. Daj da upadnemo ovamo i da vidimo šta se ovdje dešava. Hello! Znači, ovdje imaju špageta! Oni prave špageti, ali brate, koliko on ima radnika, imaju čak, njegovi radnici imaju čak i kostime, brate. Ne mogu moji da imaju kostime. Chef boy, selecta worker, worker 1 će biti chef boy. Imaćemo pravog, brate, radnika za kako se zove, limunadu. To će biti šef, to će biti opasan lik, brate. Šef kuhinje, neće da bude to, brate, neki radnik, nego ovo je profesionalac. Vidi ga, profesionalac, čak je i potamneo malo, ja mislim. On već imao ten, ne mogu da se setim. Ili se prepeko od ovog novogodišnjeg sunca. Šta si ti, brate? Čovjek ima hoboticu na glavi. Izvoli ovo. Brzo Deda Mrazu nosi limunadu, nemoj da zezamo, brate. Yes, još 15 ginger breadova, nosi to. Ide, brate, dobro. Ide dobro, samo dugo treba vremena, ljudi. Ako vi želite sve nastavak ovoga, ja ću ovo upgradeovati sve. Tako da možemo, kako se zove, da nastavimo dalje. Čekaj, možda construction? A ne, moramo sve da ovo uradimo s ovih upgrada da bi mogli da krenemo da gradimo naš restoran. Znači, ne možemo tek tako da krenemo da gradimo. Bilo bi cool da može, ali šta ćete? Izvoli, brate, nosi to. Ovo će napravi jednu limunadu onako gratis. A niko da ostavi, brate, bakšiša. Svi samo po 4 dolara daju. A ovaj radi na bakšiš samo, čovjek. Šta mogu da kažem, brate? Treba to ništa nije zaradio, a radi kao konj. Mogu da kažem da radi kao konj, ali šta ćeš, taki su ljudi, brate. Neće daju bakšiša, brate. Ajde, bre, napravi tamo soka, čoveku. Nemoj da zezaš, čeka nas već dugo. Celih 3 sekunde. Puta 3! To, bato! A smo dobili pare. Hello! Šta ti? 2 limunade. Daj, brate, dajte. Neko traži 4 limunade, brate. Da moramo da kupimo ekskluzivnu aparat za tih 4 limunade. Ćao, šta ti hoćeš? Isto 2 limunade. Ajde, vozi kući. Napravim ja. Šejkamo, izvoli, ajde begaj, 8 dolara, ni bakšiš da daju. Smo otključali još nešto, jesmo, čekaj, pop, dobili smo instant prep boost, 30 gemova. Ima možda kodovi, brate, ima kodovi, settings, enter business name, aha, rakun limunade, sad je rakun limunade, vertify reward, brš, neću ja vertifyam ništa. Free rewards, neću to. Da li ima za kodove? Redeem codes. Ima kodovi, samo moram da vidim kako se zove ovo. I vreme je za kodove, našao sam kodove. Sad ću sve da vam kažem kodove. Prvi kod je Christmas 2022. Sada imamo redeem code. Ali redeem news, ok, iskoristili smo ovo. Dobili smo 30 gingerbreadova. 8k likes. Redeem code, ok, dobili smo neki prep boost, glupost. Timer guy, da li ovo radi? Ne radi ni ovo, brate. Ok, free, da li ovo radi? Free gems, da li ovo radi? Ne radi ni ovo. Znači, ne rade polovina kodova i dobili smo samo gemove, brate. A, čekaj, ja mogu da upgradeam, mogu kupim 2 aparata za limunadu. Sad ćemo pravimo limunade ko ludi. Ovo mi se nije promenilo, brate. Moram da bi promenio ime, moram da ih pratim na Instagramu, Twitteru, brate, mrš,
neću da ih pratim nigde, vrate, sad se naljutio. Sad ću im dislajkovati igru. Šalim se, nisam ni jednu. U stvari, možda sam samo jednu dislajkovu igru na Robloxu. I to je kad je bila neka lažna igra, brate, što me jako nerviralo. Ali ovako, nisam ni jednu dislajkovu igru. Pošto većina su igra jako dobre i ljudi se trude jako za ove igre. Tako da su jako cool. Čekaj, pazi sad ovo. Nas dvoje, na dva različita aparata, brate. I sad, čao. Sad, brate, možemo mnogo brže da radimo, brate. Imaš tamo aparat, zašto moj moraš da uzimaš? Tvoj je levi, moj je desni. Ja, možemo tako se dogovorimo. Yes. Ovako je Đole izgledao jedno vreme u Robloxu. Ko je gledao stare klipove, znaće o čemu pričam. Znači, bukvalno jedan prema jedan Đole. O, mafija boss. Brate, puno puta dolazi ovaj mafija boss. Ja se plašim da mi ne lupe reke, da mi ne uzmu pare, brate. Nemoj, brato, molim te, ja samo prodajem limunadu. Ne zarađujem neke ni pare, brate. Budem, ju. Ti si baš šaren, brate. Šta ti, sestro. Zbunjen sam, beži, ajde. Vozi, šta je ovo ovde? Još jedan 100, da možemo više ljudi da imamo, brate, 160 košta. Evo ti, dve limunade, ajmo. Pravimo to, burazengio. A jebemo, Luka, pogodi. Evo, Gandalf, šta hoće Gandalf? Jednu limuna, pa kako Gandalfe? Ti imaš jedno 10 dvarfova tamo, brate, treba će ti više limunada. Kako ćete jednu limunadu podeliti vas desetoro? Stvarno strašno, nisam znao da je Gandalf škrtica, brate. Dve limunade, napravimo čovjeku, brate, limunadu brzo. Da može da nosi to deda mraze, ne skreći sa staze, ne oklevaj, ne dremaj, već poklone spremaj, limunada. Ja ću napravim obe limunade iz deda mraza, ovo je moj radnik, je malo spor. I posle svih onih krvavih boostova, on je ovako spor. Ćao, šta ti želiš? Jao, jedna samo, pa nemoj jedna, brate. Znaš da je jedna loša? Loša je kupiti neparan broj limunada. Mora to ba da bude paran broj, da budete srećni, ljudi. Da bude sreće. Jedna limunada. Šta je s vama i s jednom limunadom, ljudi? Pomozite našim biznisima. Jeste da prodajem jednu limunadu za 400 džunti, brate. Mislim, ja prevaru jednu radim, brate, da budem iskren. 400 dinara za limunadu, ali ono, ipak, vidi po kom snegu radim u kratkim rukavima. Nemam ni za duge rukave. Igrica mi skinula duksericu. Ako pogledate ovdje, imam duksericu, ali ovdje nemam. Tako da mi igrica skinula duksericu, brate. Što je jako strašno. Čekaj, ovo da odnesemo. Izvoli, nosi to. Svaka čast. Čekaj da vidimo ovdje to. Ćao, šta hoćeš ti? Limunada, tako? Hoćeš dve? Izvoli. Još malo pa ćemo moći da kupimo dva stola. Ćao, dve limunade, izvoli. Ovo izgleda ko ja, brate. Ovako mi pre izgledao Roblox karakter, pa sam izgledao ko vitez, pa sad izgledam malo više na sebe. Samo nisam mogao da nađem moju ćelavu frizuru neku ovako, brate. Ja se obično na mnogo kratko šišam. Izvoli ovo, tako da sam morao ovu da stavim. A imam duksericu koja je obično ono uvijek, ju. Jakuza, brate, nam došla. Čekaj, Jakuza, možemo kupimo bolji 100. Capa, pogledaj ovo, još jedan 100. Zašto nam znak samo na jednom stolu? Strašno, ovo je trebalo bude centrisano. Ali dobro, nema veze. Ćao, samo možemo mnogo više ljudi da uslužimo, brate. Sa ova dva blendera mi ćemo to mnogo dobro raditi. Znači, izvoli, bato. Jedan sokić. Čekaj, napravim ovdje za svaki slučaj kad neko dođe, brate, pa onda mogu da mu prodam. I ostaje još jedan upgrade, što ću sigurno raditi van kamera, ljudi. I onda ćemo moći da pravimo ovakvu restoran u sljedećem klipu. Naravno, ako vi želite, tako da, izvolite ovaj sokić. Ćao, vidimo se. Ti hoćeš još jedan sokić. Čekaj, sokić. Jesi ti dostavio sokić? Nisi, evo ja ću. Ljudi, ja mislim da ću ovdje završiti moj klip. Ako vam se svidio, obavezno bacite like, mnogo bi značilo. I naravno, sabujte se na kanal. Nemoj zaboravite da naručite Rakuni merch preko prvog linka dole. Imamo dukserice, imamo majice crne i belih boja. Zato obavezno, ljudi, pogledajte naš shop. Nemoj zaboraviti isto, ljudi, 1. januara da izlazi Minecraft film novogodišnje avanture, zato obavezno zapratite kanal i kad izađe film obavezno ga lajkujte i podelite sa vašim drugarima, ljudi, pošto bi stvarno mnogo značilo. Hvala vam puno što ste gledali ovaj do kraja i mi se vidimo veoma uskoro. Pozić, a vozić!